Dobrodošli u Jocinu kujnu. Danas pripremamo bečku šniclu. Ova šnicla je prepremljena na taj način kako mi u našoj porodici pripremamo. Pravi se od teletine i jako je ukusna i jako je dobra. Najbolju bečku šniclu može uvek da vam napravi vaša mama. Uvek kako vaša mama pravi, ta šnicla je najbolja. I vi idete zajedno sa mnom da napravimo ovakvu predivnu bečku šniclu. Možemo da krenemo. Potrebno je teletje šnicle. Mi smo jako lepe šnicle dobili. Lepo nam je mesar obradio. Jako sam zadovoljan kako je uradio. Meso uvek kupujem u Mesari Crni Džo, fantastično nam lepo rade i vi zamolite vašeg mesara i svaki mesar će drage volje lepo da obradi teletinu kad ga zamolimo. Prezla je potrebna, dva jaja treba da budu sveža, brašna, putera, najbolje je prečišćen puter, ja nemam prečišćen puter koji se zove gi, tako da ću uz puter da dam suncokretovog ulja da nam ne bi izgoreo puter. Soli će nam trebati, bibera, taj ko stavlja biber. Ja ne koristim biber za bečku šniclu, onaj ko koristi dobro radi. I naravno, uz ovo divno jelo za kuvara crnoga vina iz vinarije Kovačević. Možemo da krenemo ovu predivnu avanturu pripreme bečke šnicle. Teletju šniclu koju smo lepo tanko isekli, samo ćemo sa ovim ravnim delom da istuckamo. Uvijek počinjemo od sredine, znači od sredine tuckamo prema ivicama. Nije potrebno sa ovim delom, onda bi smo oštetili ovu divnu teletinu. Ne treba jako da se lupa, ovoliko je sasvim dovoljno da formiramo našu lepu bečku šniclu. Solimo ga iz visine, tako da svugde dobije soli. Nemojmo preterati, okrenemo i s druge strane isto tako lepo posolimo. Sada onaj ko stavlja biber, sada se stavlja biber, ja u bečku šniclu ne stavljam. Vi znate, taj ko stavlja dobro radi. Sve tako ćemo raditi dok imamo šnicle. Sada idemo na paniranje. Za panir nam je potrebno dva jajeta, koja ćemo lepo da ih umešamo. Možete isto ovako lepo da ih umešate i u ovome paniru. Nije potrebno jako da se umešaju, nego onako sredno. Taj ko stavlja so u jaje za paniranje, dobro radi, a ja ne stavljam soli u panir. Tako da je ovo sada gotovo i dobro spremno za paniranje. Kada smo posolili šniclu, ide u brašno. Prvo ga lepo uvaljamo u brašno. Jednu stranu, isto tako i drugu stranu. I sada ide u jaje. U jaje ja ne stavljam soli, ali kao što sam rekao, taj ko stavlja soli u jaje, taj dobro radi. Jer toliko soli uzimamo, da nam je još i ovaj deo nepotrebno da bismo ga solili. Nekad sam i ja stavljao soli, ali sada ne stavljam. Posle umakanja u so, sada idemo u prezlu. U tiganj sipamo puter. Puter će polako da se otopi, pošto nemamo gi, to je puter za pečenje, sipat ćemo suncokretovog ulja
da nam ne bi zagorio puter i sačekamo polako da nam se puter otopi, dok to čekamo uz lepo crnveno vino uživamo u pripremi ovoga jela. Pogledajte, kada ovako počinje puter da nam dobija brown boju, to znači da je puter zagrejan. Možemo da ubacimo našu bečku šniclu. Bečka šnicla se pravi na ovaj način, da cijelo vreme dok nam se prži, mi ovako je mešamo, odnosno ovako je pokrećemo. Na ovaj način se bečka šnicla najbolje može ispeći. Sama radnja ne traje dugo, jer nam je divna teletina tanko istuckana, lepo je zagrejan puter i samo ovako na ovaj način trebamo par minuta da pržimo našu bečku šniclu. Mirisi su fantastični, puter je divan. Ovo je divan način pripreme bečke šnicle. Nakon 2,5 minuta sada ćemo da proverimo kako izgleda naša bečka. Odlično, ovaka boja treba da bude i dalje nastavljamo istom tehnikom prženja bečke šnicle. Ova tehnika je jako bitna. Isto ovako i druga šnicla nam je gotova, samo da proverimo. Jeste, odlično, to je tako. Nastavljamo dalje. I drugu šniclu smo ovako pržili, proverimo kako nam izgleda. O, pogledajte, to je ono što smo mi želeli da dobijemo. Ovo je prava bečka šnicla. Stavljamo na papirni ubrus i upijemo svu masnoću. Možemo da serviramo. Gotova je bečka šnicla. Pripremili smo bečku šniclu kako je moja mama mene učila, a nju je učila njena mama, koja je još rođena u Austro-Ugarskoj. Tako da ovo je naš porodičan recept, priprema se verovatno i na drugčije načine, ja sam pripremio kako mi to radimo kod nas kod kuće. Služi se samo uz limun i krompir salata. Jako je ukusna, predlažem da i vi ovako pripremite ovu bečku šniclu, bit ćete garant zadovoljni i svi vaši ukućani i kome budete vi pripremili ovu divnu bečku šniclu. Jako mi je drago što me pratite i kao što znate, ako me lajkujete, to mi jako mnogo znači. Do skorog vidjenja u jednoj drugoj, još lepšoj avanturi. Puno, puno pozdrava od Jocem.